U Domu kulture u Novim Banovcima održan je humanitarni koncert za Igora Pavlovića. Potreban novac za tretman i lečenje matičnim ćelijama. Nedeljka Pavlović, Igorova majka, nada se brzom oporavku i odlasku u Beč. Ovo je drugi put da pravimo humanitarni koncert. Organizuje se da bi se skupio novac da Igor može u Beč na operaciju matičnih ćelija. Igor je bio dva puta u Beču na matičnim ćelijama. Ima pomaka, vidi se, ide na bolje, hvala Bogu. Sada je treći put. Imamo zakazan termin 15. oktobra, isto u Beču, pa se nadamo da ćemo uspjeti prikupiti novac koji je potreban za Igora da Igor ide u Beč. Kolika su sredstva još potrebna da bi se Igor oporavio i da mu bilo bolje? Pa još dosta toga treba. Mi trenutno imamo prikupiti neke 4000 eura. A 9.500 je sama operacija i naravno mi putujemo avionom zato što Igor ne može da toliko sedi da bi išao autom ili bilo kako. Tako da i avionska karta, ali dobro, o tom potom sve, tako da i tamo smo našli. Prošli put kad smo bili, moram da kažem, ljudi koji su nas prihvatili, bili smo kod njih sve to vreme, oni su nas i vozili po Beču i zahvalila bi se svima koji nam pomognu. Nadamo se da će nas ljudi čuti i da će nas razumjeti da nam treba da bi Igor otišao. Nadamo se da bi Igor stao na svoje noge, jer tako je i rečeno u Beču. Igor Pavlović bolje se osjeća i vidno je napredovao. Igor, evo nas na drugom humanitarnom koncertu i nadamo se da ćeš moći da odeš do Beča. A također, verujte mi, i želim da odem. Pošto sam vidio veliki oporavak posle prve dve, pa se nadam da će još više da mi pomogneš, da kažem tako, da se izrazim tako stvari. To traje cijelo nekih 3-4 dana, na primjer. Dođeš dan pre na pripreme, drugi dan operacija sa anestezom, sve to traje nekih možda sat i pol. Uspavaju te i onda posle toga neke svoje dodatke stavljaju neke plazme i sve što to ide. Nisam baš upućen tačno kako oni to rade, ali trudim se da objasnim što bolje mogu. Vidno si napredovao, bolje ti, više nema temperature. Posle prve, odmah su mi temperature nestale. Posle druge, dosta se smanjio spazam, pošto me je bio pravo kočio, treso je. I mogu reći da sam i ove godine, ovo leto u stvari, proveo dosta i u bazenu. E tu se vidi tek mnogo toga više. Imao osjećaj da mi radi kao i možda leđni mišići, pošto sam radio neke vežbe u bazenu, što jednostavno čovjek koji je nepokretan ne bi radio već eto. Tako da započinje se nešto, vidim se nešto da još dešava sad. Ja se trudim, vežbam i terapeut mi dolazi, onda onim danima kad ne dolazi terapeut, sa mamom i tatom sam i tako vežbamo sa njima. Još dosta stresa treba skupiti da bi sakupiti da bi otišao do Beča? Pa treba, prilično još dosta, da. Mislim, zato smo pokušali na ovaj način. Jer ono sve što smo pokušali, organizacije, sve to nedovoljno je, pošto mislim, da vam budem iskren, stvarno i skupa je ta operacija, taj tretman matičnih ćelija, da kažem, nemoj se reći operacija. Drugari te bodre, meštani te bodre. Da, mislim, drugari, mama, drugari koji su blizu, koji nisu blizu, tako da sam, bukvalno, da vam kažem, to je jedno vrsto kao goriva. Ne samo i zbog sebe, već i zbog njih, ne smijem sad ni da njih na neki način da ih razočaram. Postoji Facebook stranica? Da, postoji. Postoji i Facebook stranica. Tako da sam pretežno Facebook, Skype i tako. Trudim. Hvala ti, želim ti puno sreće i kada dođeš iz Beča da se opet vidimo. Hvala, hvala, pa nadam se. Ja bih to voleo. Uz orkestar Crnih bisera nastupali su pevači Milan Topalović, Marko Bulat, Jovan Perišić, Milan Mitrović i Đorđe Mačak. Jovane, i ti si jedan gost na humanitarnim koncertima. Da, evo, ja sam bio i sinoć, evo mi je večeras. Sinoć sam bio u Sivcu kod Sombora. Imali smo uspešan koncert i mislim da su onako dosta skupili novaca za devojčicu jednu. I večeras smo tu za Igora i tako da vrlo rado se odazivam to, pogotovo kad čujem da to nekom pomogne i da neko ozdravi. Hvala Bogu, također želim i Igoru. I kad me zovu ljudi za humanitarne nastupe, pogotovo kad se spomenu deca, ja ne mogu to da odbijem, samo kažem, ne morate više ni pričati, kažite mjesto, vreme, gdje treba, ako mogu ja dolazim.
tvoje kolega se isto odazivaju, dođu? Pa mislim da evo večeras tu je Milan Mitrović, tu je Topalko, tu je mislim Marko Bula, tu su momci Crni Biser ili znam Mačka odavno još i ekipu njegovu. Mislim da se nešto menjalo ime, pa nisam sad baš video o čemu se radi. Tako da ima dosta kolega, neki kažu možda i da na tim humanitarnim koncertima kao neko malo i koristi nešto, ja mislim da ne bi trebalo to. Tako da, ali nema veze, ja kad kažu da je humanitarni koncert, ako mogu ja idem, pa šta god. Šta se kod tebe dešavaš, ima opet neki hit da očekujemo? Ja sam u studiju sam, sve su pesme spremne, čekaju mene, malo sam imao leto onako teško i naporno što se tiče koncerata, sad malo dolazim sebi, nastupi su uglavnom samo subotom, eventualno petkom u inostranstvu, imamo jedan sad u Novom Sadu na dva galeba i to je to, i ulazim u studio, pevam nove pesme, sve su spremne, čekaju se o mene, tako da... Ako Bog da, do nove godine, kad bi mogao da završim. Hoćemo da pozdravimo gledalce Radio Televizije Stara Pazova. Kako da ne, veliki pozdrav svim gledalcima. Ja sam u Staroj Pazovi bio kao domaći, a i uskoro ću, ja se nadam, negde pred novu godinu da sam u Staroj Pazovi. Pozdrav, imam dosta prijatelja u Staroj Pazovi, okolo Pazove, tako da veliki pozdrav svima i naravno svim gledalcima. Crni Biseri se odazivaju humanitarnim koncertima. Jeste, drago nam je da učestvujemo u ovakvim manifestacijama, da možemo pomoći i uvek se odazovemo. Šta se dešava sa Crnim Biserima? Da li možemo da očekujemo nove pesme? Pa momentalno ima nešto u pripremi. Već 6 godina nismo ništa izdali. Sad smo dali u potragu za tekstovima i negde u novembru ćemo ući u studio bar neki singl da snimimo. Pa onda ćemo vidjeti kako će proći. A što je tako dug period? Ipak je to 6 godina prošlo. Jeste, jednostavno nismo znali šta da radimo. Jer mi smo imali toga dosta zavičajnih pesama, pošto smo iz Slavonije. E sad to više ne ide, normalno. Treba promijeniti malo repertoar i tako da tražimo se u tome šta da radimo. Najavljujemo do duše malo za par mjeseci sa Bajom ili tako u koncert? Jeste, imamo 21. novembra u Geppingenu, to je gore kod Stuttgarta u Nemačkoj. Tako da će to biti, ja mislim, dobro posjećeno i Baja kod Baja uvijek prođe. Uz Crne Bisere, naravno. Da, uz Crne Bisere. Hoćemo da pozdravimo gledalce Radio Televizije Stara Pazova. Tako je, pozdravim sve gledalce Stare Pazove i želim sve najbolje. Pre 3 mjeseca sam izbacio jednu novu pesmu koja se zove Loša, iako je ona više nego dobra, da. Okačena je na YouTube, izbacio sam single, pevam je na nastupima, dobro reaguje publika i mogu reći da sam zadovoljan. Pred novu godinu ću da vidim, recimo u novembru, da izbacim još jednu, možda novu, isto brzu, veselu. Tako, kad se nagomilaju ti singlovi, radit ću jedno 3 nove, 4 i da objedinim na jedan album, jer jednostavno brzo se živi, muzike ima
mnogo, mnogo izvođača, mnogo pesama, tako da fizički, znaš, ne može da se proprati sve, publika ne može sve da čuje. Dobro, nova pesma, to je nova saradnja sa novim tekstopisacima, ili tako? Ne, nov kompozitor, stari je tekstopisac, Dejan Prašić napisao tekst, koji je pisao, ne znam, Gazdo Daske i dosta tu pesama koje je pisao. A novi je taj momak iz Prizrena, Elvis Karadolami, onako orijentalno to zvuči. Nije grčka, nije tu, je nešto između. Tako da mi se to jako dopalo. Radiš, nastupaš, ima posla? Pa ima, ja se ne želim. Sve se stiže, postiže, ima posla dovoljno. Ovo ne zaslužuje, ma ovo ne zaslužuje. Ja se trudim kad god imam vremena, jer ono što ljudi stvarno kažu, naše malo nekome znači mnogo, a mi što možemo, ako možemo da iskoristimo taj naš glas i taj talent što nam je Bog dao, smatram da to treba iskoristiti na najbolji mogući način. Meni je drago eto da sam došao, drago mi je da je došao neki broj ljudi i podržavam sve moguće humanitarne akcije i ovom prilikom eto pozivam sve moje kolege kad god imaju vremena, ne samo kolege pevače, već kolege sa estrade, menadžere, zatim voditelje, sve ljudi koji mogu da na neki način podignu publicitet ovakvih događaja da se uključe u to. Šta se kod tebe trenutno dešava? Da li očekujemo nešto novo? Kod mene očekujemo bebu. to je ono što najviše očekujemo i eto, moja žena je u 8. mjesecu trudnoće. To je neka najbitnija stvar koja je došla kod mene u životu. Posvetio sam se maksimalno tome. Naravno, posao mora, poslovne obaveze moraju da se ispunjavaju. I pripremamo još neki novi materijal, kakav će to materijal biti ne znamo još, ali čekamo da dođe beba, pa nakon bebe ćemo, lako ćemo dobiti inspiraciju za posao. Jesi spreman, jel vežbaš pampers da povežeš i sve ostalo? Ja smatram kao sve u životu da i to dolazi prirodno, onako. Nisam od onih koji vežbaju na lutkama ili ne daj Bože na tuđoj deci, čekam svoje dete da budem... Da li moraš biti spreman? Pa spreman sam na sve ostale načine, naravno. Spavanja? Pa na to sam navikao. Takav mi je posao da sam na nesanicu navikao i da se sa tim onako, barem za sada, nekako uspešno borim, a kad dođe beba, tek onda neće biti spavanja, pretpostavljam, ali mislim da će to biti jedno sasvim novo iskustvo i sasvim novi putokaz za moj život. Dečije pesmice to isto spremi? Pa to ću morati, ali dobro, dok beba ne bude svesna, dok ne počne da traži, ono, znaš, da vuče za rukav i da vadi bakšiš, do tad ćemo stići da naučimo kroz neki godinu i po dana i te dečije pesmice. Znao sam ih nekada, naravno, ali sam nažalost zaboravio. Hoćemo te gledati opet kao voditelja u nekim emisijima. Da li je bilo ponuda? Bilo je nekih pregovora i dogovora, naravno sa Grand produkcijom. Za sada ne žurimo sa tim, najbitnije da se sve ono najbitnije u mom životu postavi na svoje, to je naravno porodica. U ovom momentu nakon toga ću dati sebe, kao što uvek sebe dajem maksimalno u svom poslu, ali kad beba malo poraste, onda ću moći da dam zaista sve od sebe i da se posvetim maksimalno samo bebi i samo mikrofonu, da li voditeljskom ili pevačkom, apsolutno je sve jedno za mene. Pozdravimo gledaoce Radio Televizije Stara Pazova. Naravno, jedan veliki pozdrav za sve gledaoce Radio Televizije Stara Pazova od moje malenkosti Milana Mitrovića.